Vi ćete prvi preći. Hoćemo. Aha? Hoćemo. Jeste do sad koristili onaj put okolo? Jesmo, sinoć. Sinoć? Teško, a? Teško. Šta znate o svemu vam ovdje? Pa, znamo kao i svi ostali. Kao i svi ostali? Da. Pratili ste medije? Jesmo. Putujete za Niš? Da. Dobro, momci. Jeste studenti? Nismo. A? Ovako, privat. Idemo. Privatno. Hajde. Za 5 minuta. Srećno. Hvala. Da se ne događa više. Ljudi koji rade na naplatnoj rampi su već spremni. Dobar dan. Ja sam student. Molim? Ja sam student, ne bih želao da. Idete za Beograd? Ne, idem za Niš. Čekali ste da se otvori ili ste već prolazili? Ne, čekao sam da se otvori opet. Sad prvi put? Da. Znate šta se izdogađalo? Znam. Pa ja sam iz pilota, ali studiramo. Srećan put. Hvala. Ovdje će ljudi čekati. Evo, ovog trenutka je rampa otvorena.